da se snađe i na vreme otkloni opasnost, međutim dobar pritisak prave sada građani. De Bruyne ima priliku da pošalje loptu, 1-0! Na početku 8. minuta ovim fenomenalnim pritiskom građani stižu do početnog vodstva. Videli ste sami kako je tekla akcija, zbunjen je Ogbona, nezadovoljan reakcijom svojih saigrača. Međutim, na kraju Hart, iako je bio jako blizu, nije uspeo u potpunosti da sačuva svoju mrežu. Gabriel Jesus nastavlja gde je stao s kraja prethodne sezone. Izbegao je ofsajd zamku, lepo pobegao svom direktnom rivalu i na kraju bez većih problema zatrsao mrežu Harta. Iako je, kažem, Hart bio blizu da odbrani svoj gol. Ipak, preko Sanea nastavljaju sa atacima nebesko-plavi. Pas u prazan prostor, nova šansa, međutim ovoga puta Hart siguran. Aguero je uspeo nekako da uputi udarac, iako nije imao najbolju poziciju za to. Lep pas u prazan prostor. Međutim, tu kao je levom, uslovno rečeno, slabio mnogo. Osim solidno ispunjene. Pitanju je objekat koji može da primi nešto više od 15.000 gledalaca. Nova šansa za City. Nije stigla lopta ni do Aguera, ni do Gabriela Jesusa. Vredno su radili tokom prelaznog roka, samo da ispratimo ovu šansu za Jesusa. Divan potez i dalje Jesus! Mogao je možda i sam da završi ovaj napad dosta puta tokom svoje karijere u dresu Palmeirasa. Izvodio je prave egzibicije na malom prostoru, pa se dešavalo i da Rabonom pokuša iz ovakve situacije da matira protivničke golmane. Nije imao nameru da bude sebičan, tražio je loptu Ture. Bio je jako blizu internacionalac. Pas je došao kući u Sevilju. Gael Clichy je pojačao turski Başak Şehir. I Pablo Zabaleta na identičan način stigao u redove Uniteda. Naravno, West Ham Uniteda, ovo je bila prilika za Sanea. I ovaj meč zanimljivijim, s obzirom da City sve vreme kontroliše stvari na terenu. Silva za Sanea. Još jedna dobra akcija. Premier lige na svom kontu ima 51 gol i veliki broj asistencija, tačnije 101, a upravo sada beleži novu asistenciju Silva. Na isteku 56. minuta David Silva radi ono što najbolje ume. Asistira svojim saigračima, ovoga puta pronašao je Aguera, kome baš poput Gabriela Jesusa nije bilo teško to da učini 8 minutu na dodavanje De Bruyne. A još jednom gledamo Sané elegantno iz prve, na identičan način iz prve odigrava i Silva, a Aguero kao na malom fudbalu postavlja svoju desnu jaču nogu i šutira po zemlji. Ovde nije imao nikakvu šansu Joe Hart. Ako se pojavi Fernandinho. Dobar pokušaj, Sterling u zoni šuta, da vidimo da li će se priznati ovaj gol ili je pak bio ofsajd. Ne, 3-0. 3-0 za Manchester City, ništa od ofsajda, nije se oglasio glavni arbitar ovog susreta. Aplauzom to pozdravlja publika u Reykjaviku. Pitanje pobednika ovog trenutka je i definitivno rešeno. Promene formacije, to definitivno treba očekivati. Deluje kao da je Sterling bio u liniji sa protivničkom odbranom. Međutim,